Posle rata sam mnogo bio po bolnicama i centrima za rehabilitaciju i borio sam se za život. Ja sam kidao rešetke na krevetu od bolova godinama. Ležao sam baš na ortopedskoj zbog nogu. Na ortopedskoj, kad bi medsestra donela neku knjižicu, bacila da kaže, evo, Gogili, kad vataš zjale, pročitaj ovo. Miči mi se, sestri, ti knjige, ne vidim belu mačku od bolova, kamoli knjigu. Kaže, uzet ću ja sutra, nek ti ostaje. Ja u nekog druga doba noću opet uzmem tu knjižicu pa pročitam. Opa, da pogledam šta je. Kad pogledam ono istočnjaški način življenja od Dalaj Lame gore. Ubre, pojeo sam je, tri puta je pročitao. Kad je ona došla ujutru, ja kez. Ja, Gogli, pa ti se smeješ, pa prvi put od kad si kod nas ti se smeješ ovo, pa jesi pročitao si? Pročitao sam. Ajde sada, sestro, kad si mi to dala, da ti meni kupiš blok i olovke, da ja pravim portrete, da idem gore kod Dalaj Lame. I ona, morao sam pet puta, kažem, donese mi, ja počnem praviti portret. A šta vas je zaintrigiralo tad kad ste pročitali? Zato što je sve odavde, nema granice. Da čovjek ima u glavi sve, samo da treba da usmeri tu energiju, svoju pozitivnu bioenergiju, da se od svega oslobodi što ne valja. Ne trebam nikakav lek, nikad, samo sam sebe. I kažem, ajde, idem da ja to završim kod njega, tu nauku. I onda normalno odem tamo. Kako ste skupili novac? Prvo to, kad sam skupio novac. Na klinici pravim portrete, normalno, pošto sam već bio profesionalni slikar, lepo sam pravio portrete. Međutim, nisu se mnogo otimali za to. Ali kad su saznali da ja to pravim zbog Tibeta, dolazili su iz drugih klinika da mi poziraju, ali su svi tražili, kad dođem, plaćali mi više nego što je bilo potrebno, ali su tražili da donesem referenci otud, kako je to bilo. Ja skupim novca više nego što mi trebalo. I odem u Rusku ambasadu da idem preko Moskve. I oni u ambasadi jednostavno kaže, izvinite, ali ne možemo vam dati vizu. Zašto ne biste drugovi? Pa vidite, čovječe, vi ste na štakama, jedva se dovukli, da mi mislimo da li ćete vi negdje pasti, pa da mi odgovaramo što smo vama dali vizu. A to je problem. E pa, gospode, odnosno tad su bili drugovi. Drugovi, jeste vi čuli za uzrečicu bolja brda valja? Kaže, jesmo. E ovdje je volja. Ako vi meni to ne date, ja uzimam štake, idem pešce do vaše Moskve i da idem gore na Tibet. I kad sam ja njih malo se ražestio, oni su shvatili da imam energije, volja brda valja. I kaže, ajde dobro druže, evo daćemo ti. I ja doživim ono koje nikad nisam ni čuo ni video, da bi udare dve vize u pasoš. I dve vize dobijem, kaže, zavredio se. I hoće još ponudi mi novac. Kaže, imam novca dovoljno. I lepo je bilo, stvarno lepo. Koliko ste bili? Nepuno godinu dana. I kako kad ste došli tamo? Taj prvi kontakt sa tim drugim svetom? To je totalno drugi svet. Totalno drugi svet. Međutim, ja sam bio u toj situaciji da se prilagodim maksimalno. Nikakve zahteve nisam imao, nego samo da molbe da mi pomognu. I onda normalno šta se dešavalo, što je bilo puno tamo. I nisam bio jedini, bilo je puno. I dan danas dolaze ljudi, naročito iz Amerike, sa zapada, idu gore da uzmu eliksir opstanka. Tako da sam ja praktično video sam i mnogo toga. A dobro sam, i tu sam već počeo da pravim komercijalu. Jer recimo, pošto sam dobro bio sa valjarstvom, pa sam vidio oni šta rade, to sam uzeo patent od njih. Urade u vosku, najlepši, najgizdaviji nakit, u vosku. I onda uzmu to u pesak stave. I naliv, stave šipku, jednu naliv, a drugo odliv vazduh. I to stave u pesak i zagreju. I onaj vosak se istopi i da je bio vosak, ostaje prostor. I onda naliv onaj jedno nalivaju, dok god ne iziđe tamo, znači, puni se. I onda skinu samo odseku taj naliv
i urede, na, ja to iskoristim, pa im pravim medalje, plakete, zlatnike i tako dalje. Tako da su, to je bilo novo za njih. Tako da sam tu već počeo i materijal da se potpije. I posle toga kad se vratim, bio sam već sa štapom. Bacio sam štake, a to je i bolove. A kako ste shvatili ste stvari da morate na Tibetu da se suočite sa tim svojim bolovima duševnim, jel tako? A oni, da, ali više nego prepolovljeni.